Realno su bile aktualne početak školske godine, izdavanje uverenja, različitih uverenja kako bi mogli školarci, odnosno njihovi roditelji da ostvare određena prava što se tiče i užina i udžbenika i stipendija. I to je nešto što svake godine u ovo vreme bude ponovo napravi gužvu, ali kažem nije veliki problem iz razloga što to nije prva godina kada se radi. Ali smo sa tim uverenjima i potvrdama uspešno završili već, kažem, to je već pri kraju ovaj i završen, veliki deo posla je završen. Tako da, pored onih redovnih poslova, tu mislim na porodično pravnu zaštitu, gde ima određen broj zahteva koji prevazilaze brojke od prošle godine, u ovo vreme uopšte godišnji izveštaj su ukazali da sada broj određenih prijava je mnogo veći nego što je bio na kraju prošle godine. Tako da smo se i dalje skoncentrisali na porodičnu pravnu zaštitu, na ozbiljan rad u porodičnoj pravnoj zaštiti i razmišljamo, kažemo, o mogućnostima koje će da dovedu do koje bi mogle da dovedu do smanjenja broja zahteva, odnosno kako primarno, preventivno da delujemo na porodicu uopšte da se vrati porodična kohezija, jedan mir u porodici i dobri, da tako kažem, porodični odnosi. Jer celokupna situacija izgleda je dovela da imamo određen broj prijava koje su veći broj prijava za porodično nasilje. Vidimo da tu nekako ne možemo da delujemo na saniranje poremećenih porodičnih odnosa onako kako bi mi želeli. Iz tog razloga, kažem, smo pokrenuli projekat gde smo partneri na projektu Centar za pomoć i podršku porodici, koji je veoma značajan za naš grad, iz razloga što ćemo imati jednu novu uslugu gde će porodice moći da se jave ukoliko imaju određenih problema, a takođe ćemo i mi vršiti uput porodica gde vidimo da je potreban dodatni rad, drugačiji način rada, tako da je ovaj centar veoma značajna jedna institucija koja će se razvijati dalje. Sada je još na nivou projektne aktivnosti, ali u budućnosti mislim da će ovaj centar za pomoć i porodicu opstati i da će imati svoje klijente i da će biti mesto gde će se razvijati nove usluge.